Pozdrav svima i dobrodošli na ovaj video. Danas pravimo novi svet Minecraft preživljavanja zato što smo ušli u 1.16 verziju. A ljudi, obavezno pre početka videa rastavite taj like i subscribe. Starog preživljavanja pravimo novo preživljavanje i... Hvala, hvala, a plaz nije potreban, stvarno smo ga napravili. Novo preživljavanje stiže. Da vidimo tu. Koordinate, ne znam da li su ovo koordinate, nisam siguran, ali svejedno ćemo nešto izblebetati da vidimo kako će nam koordinate dati. Eto, nekako ispalo 128, iako nisam ja to teo, ali gotovo opet 128. 7, ne budu, mako da je bitno. Idemo u novo preživljavanje, nadam se da će stvarno biti uspešnije nego prošlo. Nismo ga dugo igrali, tako da vidite da je ovo 1.16 verzija. Nadam se da ćemo brzo naći netherite u onom svetu, se nisam baš snašao i nisam našao ni iron, kamoli netherite. To jest kamoli diamante, zato što tad nisam imao netherite. I ako neko zna, nek mi napiše u komentarima kako se pravi ova plava magma, zato što je to baš zanimalo, da moram baš u nether da idem. Ovo čak i nije najlošiji spawn, tako da sam zadovoljan sa spawnom. Hvala vam na gledanju ako me gledate od početka. Oh my god. Moram odmah što brže da sve radim. Tako da lajkujte današnji video. Naravno, subscribeujte se da ne propustite naredne klipove. I uživajte u klipu. Naravno, mislim da nećemo graditi odmah ovu kuću. Tako da, u prvoj epizodi neće biti kuće. Tako je da odmah napravim crafting table. Samo 8 stikova, bit će dovoljno. Ovako i možemo jedan keks. Da idemo odmah u zemlju. Možda za početak budem živio u rupi, ali ne verujem. Ne volim da živim u rupama. Stalno kad moram da, kad proširujem, odmah moram da kopam. Što ne volim da radim. Ajde onda odmah da uzmemo nekoliko kamena. Što me smara ovaj andezit. Kad mi se pojave liči na kamen, nije kamen i onda... Baš glupo. Nadam se da će ovo preživljavanje, da ćemo sagraditi više stvari i tako. Kao što rekao, hvala mnogo na podršci. Tako da, hvala mnogo. Mnogo mi je stvarno značilo kad bi mi se subscribe-ovali i kada bi upalili zvonce da vam stižu stalno notifikacije kad izbacim klip. Tako da... Na sebe da mogu da bar ubijem neke životinje da dobijem odmah hranu. Hvala te Bože pa smo se stvarili u bajomu gdje ima pećina. Ja već vidim jednu baš veliku u kojoj mi se ne da baš odmah da idem. Tako da ćemo sam naštiti kopama. I uvalj ako nadim. Bilo bi odlično da u prvoj epizodi već nađem iron. Ima nekoliko razloga zašto sam prekinuo na preživljavanje. Prvi razlog je zbog onog Herobrina, drugi razlog je zbog 1.16 verzije koja
koju sam vidio da mogu da instaliram i onda sam instalirao. To je drugi razlog, a treći razlog je bio zato što jednostavno nije to taj bajem koji ja volim, onaj tamo bajem. Loš mi nekako bajem za gradnju i tako sve ostalo. Ne volim da baš rušim drveće kad gradim. Tražim još jedna pećnica, definitivno. Ajmo odmah po ovce da dobijemo vunu. Uvek prvo što radimo u svetovima je tražimo ovcu i drva i kamenje. Ovo je druga vuna i ovo je treća vuna i odmah imamo krevet što je odličan za sikuricu. Jedan od boljih spawn mesta, ali ima i boljih naravno. Da smo se na primjer stvorili u tajga bajmu, bilo bi još bolje, ali dobro, i ovo je okej. Okay. Šta sam sad želao da napravim? Jedan krevet sam želao da napravim, ali nemam drva. Tako da idemo po drva. What? What? Kakvo je ovo drvo? What the hell? Bože, što je čudno. Ali ima dosta životinja, što mi se sviđa. Neću hrane. Ovo možemo čak i reći da je druga sezona Minecraft preživljavanja. Iako ono nisam mnogo igrala, igrao sam ga tek nekoliko mjeseci. Ali mora se mora. Jednostavno ćemo moći mnogo više stvari da koristimo i tako. Vjerovatno više neće ni biti Herobrine. Sjećate se da sam prvu sezonu krenuo u Villager selu, bilo je još bolje. Ali dobro, ovdje imamo i pećine i svašta nešto, tako da i velike, kako se planine. Moj god, sve životinje mi prilaze. Oh my god, i ovo prišlo. Creeper je prišlo, dobro je da nije, kako zove, da mi nije srušio pećnicu. Ovo što meso imamo. Tako imamo prvi krevet, što je odlično. Odlično što odmah imamo prvi epizodi krevet, zato što se znači odmah da prespavamo. U sljedećoj epizodi definitivno idemo ovdje. Tako da, 5 lajkova i idemo u sljedećoj epizodi, kako se zove, u taj cave. A to bi bilo to što tiče ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. A ako još niste, udarite to like dugme. I subscribeujte se, naravno. Treba da pritisnete zvonce. Hvala vam na pažnji. Veliki, veliki pozdrav od mene. I vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav!